Đile, neće moći to da poteramo mi malo, a? Može. Čekaj da vidimo šta Đile tu sprema, da vidimo. Idemo, ruta. Đile, gde se beše ono pali? Gde je moje ono crveno dugmence? Što volim Japance. Sad ću tu da stanem da si, ili možemo, ajde tu ću stanem da si pa me rešim.
Bravo, Đikanović, kao morat ćeš ti tu još argarepe malo jabuka da se napuni ta čaša. Samo roka je, roka, vidi koliko staje. Samo ništa ne skida. Das ist fantastisch. Whoa.